Novi Sad. I obratno, ide se u Zagreb, ide se koliko smo puta išli s Đoletom. Idemo tamo, Saša Zalepugin, odemo tamo nedeljno popodne. Ti onda imaš jako nedeljno popodne, zato što imaš nekoliko iz cele Jugoslavije koji su bili. Najveća tragedija raspada Jugoslavije je zapravo u kulturi. Dragi gledatelji, nalazimo se u kući Aleksandra Dujina Duje, u kojoj je 16 godina djelovao jazz klub Wheels u Novom Sadu. Okupili smo se ovdje povodom nevjerojatne stvari, a to je jedinstvenog jednog dokumentarnog trenutka u povijesti gdje ćemo pred vama raspakirati paket iznenađenja koji se zove Metasekcija. Metasekcija čiji su članovi Aleksandar Kravić-Caki, Boris Kovač, Aleksandar Dujin Duja i pokojni Siniša Sekulić, koji su 79. godine snimili nekoliko traka na radiju Novi Sad, za koje su i oni zaboravili da su snimljene. I na Everland Musicu ćemo objaviti njihov LP sa neobjavljenim materijalima i nadam se u idućih sat vremena da ćemo skupa otkriti nešto o alternativnoj sceni Novog Sada, o metasekciji kao predvodnika novog zvuka, jazz roka, jazz funka u Jugoslaviji i općenito njihovim promišljanjima o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Uživajte. Ljudi, dobar dan. Dobro vas našao u Novom Sadu. Dobro došao u Novi Sad, da. Našli smo se, znači, povodom jedne interesantne stvari, a to je da izdajemo možda nešto što ste vi možda zaboravili da postoji uopće. I zanima me, evo, tebe sam, Caki, prvo kontaktirao, poslao mail. Šta je tebi prošlo kroz glavu da ti neko piše i pitate je li ima nešto u vezi metasekcije negdje? Ja sam se upitao, šta ljude, koji je povod ljudima da tako nešto poslije toliko godina traže i da onda tako nešto još hoće da izdaju. Tako da to mi je bilo onako potpuno, kako ovo su neki ludaci koji imaju neke posebne ideje da bi neku priču napravili u širem, pa je ovo jedan od segmenata. Tako sam razumio, ali mi je bilo ultra neobično. Pogotovo u ovim vremenima te totalne komercijalizacije i onog, rekao bih, patosa koji je u muzici danas totalna komercijala, i nešto mrvičak neke umetničke muzike negde na marginama svega. Tako da ovo je bilo baš ono kao, otkud ovo? Da li si odmah javio svojim kolegama, prijateljima, šta se događa? Ja sam Duji rekao i onda ste vi dalje nešto oko toga, jer je Duja u radiju, pa je onda bilo pitanje tih snimaka i svega ostaloga, što se onda Duja pozabavio, pošto je insajder. Da, pa ja radim tamo godinama i stvarno nisam znao uopšte da postoje ti snimci dok ti nisi tražio, odnosno Caki rekao da se javio neko da je zainteresovan za te snimke. I onda sam ja zamolio sve ljude koje tamo poznajem, a sa kojima sam dobar prijatelj i sve, inače to ne verujem da bi iko normalan tražio to sve, jer smo se mi umeđu vremena i preselili, tako da je čitava arhiva prebačena iz grada gore u novu zgradu televizije i kad su rekli da ima snimaka, ja nisam mogao da verujem. I kad sam čuo, tek onda nisam verovao šta smo mi snimili kad smo bili klinci, tako da je ovo isto i za mene bio jedan šok, pre svega toga šta je snimljeno kao materijal, a onda da je neko zainteresovan da to objavi. To je što se mene tiče. Da, priča je luda skroz, jer ja sam u biti čitao intervju sa tobom na Moj Novi Sad, gdje si ti napisao u jednom trenutku da ste vi snimali na radiju i onda da ste, kad ste to preslušavali, tvojoj kući, kod Duje, kod Borisa i kod prijatelja, da ste rekli da je to bez veze, da to nije zvuk koji vi želite postići, da to nema veze s vezom, ali u biti nije ni tamo pisalo da su ti snimci zavedeni, da se čuvaju, nego sam ja imao wild hunch i rekao idemo provjeriti da li to ima smisla. Jeste poslušali sad te materijale svi? Naravno. Boris nije, ali ja sam naravno čuo i moram da kažem da je fenomenalno obrađeno i da to što je pripremljeno za izdanje zvuči sada fenomenalno. I nisam očekivao da je moguće od tih snimaka kakvi su tada napravljeni da se napravi ovo kako sad zvuči. Tako da baš mi je drago i to je neki deo istorijske priče. Mislim, pošto nas to sve vezuje za neko vreme, kada smo počinjali svi, da nije toga bilo
ja se sigurno ne bi bavio muzikom, u ovom obliku kakvim se sada bavim, tako da je za mene to bio presudni moment, možda u nekom mom životu i onako uopšte u karijeri, čime se bavim. Mislim, vi imate bogate muzičke karijere svi, znači tu sam, glupo je sad bacati nekakve hvalospjeve, ali zna se šta ste napravili. Ja ću sigurno u nekakvom intru ovog videa reći o kojim se ljudima tu sve radi, ali me zanima sad, toliko toga ste napravili, snimili i doživjeli u svojoj muzičkoj karijeri i sad neko čupa nešto što je skoro pred 50 godina napravljeno, što ste vi zaboravili. Da li imate dojam ko će to slušati, za koju to ekipu ide, šta vi mislim... Tu bi Boris bio. Možda najbolje mogu da kaže. Čekaj, jel Meta sekcija je zapravo krenula, to si ti, Borise, osnovao i zvao si Dujna unutra i onda Cakija, kako je to? Pa sad ne mogu se sjetim te hronologije koga sam prvo zvao. Ali jesmo nas trojice od početka. Da. I Siniša Sekulić. Siniša Sekulić, nažalost, koji je preminuo među vremenu, mi smo bili okosnica benda i mi smo počeli. Sekula svira sa tim s njim. Da, to je Sekula. A Išton Bognar Ečika? Ečika je bio gost. Gost je bio. Na 2 ili 3 numere od ovih što su snimljene. Tako da je on je gostovao i bio je na par koncerata sa nama, ali ono što je ključno, ništa od ovoga ne bi se desilo da kod njega nismo vežbali, ja mislim, 2 godine, svaki dan od 5 do 8, kada prođe ono vreme kada mora da bude tišina u zgradi, i onda smo kod njegove sirote majke koja je imala ovakve živce, da nas istrpio, 2 godine smo mi svaki dan drvili tamo 3 sata sa full bubanj, znači Caki na pojačalu, ja sam imao Fender klavir i Twin Reverb pojačalo, on je imao ozvučenje neko na koje je svirao flautu, sopran saksofon koji je uvek nešto modifikovao i pravio i to je... Mislim da je to u stvari bilo ključno za mene i moje neko životno opredeljenje, da ću se time baviti. Koja je bila na početku ideja, Boris, cijele priče? Pa mislim, to je vreme tih fuzija u džezu. Ja nisam nikad bio neki veliki ljubitelj klasičnog džeza. A ovo je tada bila stvarno nekako najaktuelnija muzika, ta gde se džez spajao kao rokom, i u stvari dobijaju neke forme koje su više polagale i na aranžmane i... Ideje različite, pristup. Da, džez je bio više stvar jednog manira koji je bio prilično, da kažem, zatvoren. I sad, naravno, do okviru toga se svašta moglo, ali taj fusion jazz je u stvari otvarao neke nove vidike u muzici i naravno da je to nama bilo tada intrigantno, najintrigantnije. Posle tek se pojavio ECM i recimo to je za mene bila neka prekretnica uopšte u toj improvizovanoj muzici kad se ECM, ali ovo je, da kažem, neka priprema za to, u nekom smislu nekog mog muzičkog razvoja. I ono što je u toj muzici dragoceno je da to stvarno ne može da se svira, da se ne zna da se svira. I mislim, ono što je nama u tim godinama tako, da kažem, kad smo se tek formatirali kao muzičari, bilo najdragocenije to što je nas, u stvari, ta forma i, mislim, ti neki standardi te muzike su nas terali da vežbamo, da sviramo, da, mislim, da prosto to se nije moglo svirati, a da ne umeš da sviraš, ja. Tako da to jeste bilo neka, ja sam odustao od muzičkog školovanja zato što nije bilo nigde Duje, otišao u Beč na akademiju, a ja sam otišao u Bern i bio sam tamo na prijemnom i onda sam sreo neke naše ljude i onda su oni meni ispričali šta u stvari oni tamo radi i onda sam ja shvatio da to mene uopšte ne zanima. Mislim, tako da nisam ni išao na akademiju. Za mene ovo jeste bila neka vrsta škole, to naše, to je jedna praktična škola
svakodnevni trening, vežbanje, sviranje dosta, da kažem, tehnički zahtevnih kompozicija, naravno razvijanje nekakve te imaginacije u improvizaciji, šta znam. Kroz sve te procese smo mi prolazili, jer nas je bilo nekoliko koji smo, da kažem, delili takve nekakve estetske i kulturne potrebe i u tom smislu je to stvarno upravo, mislim, kao što je i Duje rekao, i za mene je to bilo nekako odlučujuće da zagrizem ozbiljno u muziku. I bez obzira što ja nisam na kraju završio akademiju, nego sam završio filozofiju u Beogradu, koja je bila, da kažem, neka moja druga vokacija. Ipak se tako desilo i dobrim delom, zahvaljujući tome da sam imao jednu takvu dobru školu, da sam se u stvari onda posle odlučio da se muzikom bavim profesionalno. Zanima me naziv metasekcija. Otkud to dolazi? Gledali smo tvoj film Four Sons and the Piano, ti spominješ panonsku metafiziku. I sad ne znam da li je to povezano s nekakvim metafizičkim promišljanjima, ta metasekcija je u glazbi i tako dalje. Koja je ideja? Pa ja ne znam koliko je bilo nečeg meta u toj metasekciji. Možda... bilo je meta. Na italijanskom meta je pola. Znači polusekcija. Da. Pa ne znam, mislim, ja sam uvek nekako tražio u muzici ono što je, da kažem, preko i iza nota, a metafizika je to nešto što je iza fizike, iza ono što vidimo, iza onog što je opipljivo, čulno, merljivo. Tako da, mislim, nije mi nikad manjkala pretencioznost. Da. To je odlično rečeno i definitivno je on bio taj koji je kumovao ime i koji je dao ime i bez obzira što nije završio filozofiju, već tada se naziralo i on je svojim najveći filozof među muzičarima i najveći muzičar. Kako misliš da si završio filozofiju? Pa na početku metasekcija, to mislim. Tada. Kada si dao ime metasekcija, nije završio filozofiju, ali je dao ime metasekcije, što je već naznake da će da se bavi filozofskim stvarima i nekim... Ja sam se srednje škole da bavim. Zanima me sad kad ste slušali ove stvari, da li vam je došao smajl na lice, da li ste se sjetili trenutaka, da li ste se sjetili tih snimanja? Naravno, kako ne. Ne, ali... Ja se sećam detalja, završi Duje pa će... Hoću kažem da razlika između toga kako smo mi tada radili i svega onog što se danas radi, i o čemu sam pričao sa puno muzičara koji danas aktivno su na sceni muzičkoj i rock i pop i džez i razlika je samo toliko što smo mi 2 godine svaki dan se družili od 5 do 7, muzicirali do 8, a danas je uobičajeno pošalje poruku i kaže u 19 časova na tom i tom mestu sviramo ove pesme, dođu, ne pozdrave se, odsviraju, uzmu honorar i raziđu se. I to je jedna potpuno druga dimenzija muzike, jer ono što smo mi zajedno stvorili je bilo stvarno neverovatnih momenta. Smo imali na probama, svaka proba je bila u stvari na kraju neki koncert, mini koncert, i znam da je i Boris je nabavio neki snimač, pa smo onda probali da snimamo, pa smo sve to analizirali i nekako je bilo, kako kažem, bavili smo se time aktivno svaki dan, ono što je danas nezamislivo, danas ljudi nemaju vremena da naprave 2 probe za ne znam kako veliki koncert, a mi smo 2 godine, svaki dan radili 8 pesama, 9 pesama. Ludo, ali to se čuje i u snimkama i u vašem pristupu, recimo jedina vaša objavljena stvar je Fly By Yacht. Da, zato što je to rađeno na Opatijskom festivalu. Rok Veče Opatija je to bilo. Tamo ste snimali, jeste nastupali tamo tada? Da. Tada je bio i Sončna. Pa to je svaki centar je Den za den. Milić Vukašinović, Vatreni Poljubac je bio, da. Jeste imali cijeli koncert tada? Ne, svako je svirao 3-4 stvari. I ste snimali koje stvari? To je bilo veče slobodne forme, čini mi se da je bilo, da. Ne, Rok Veče. Rok Veče, moguće. Rok Veče, Veče slobodnih formi je bila druga. To je bilo u onom... Ali povezano za festival Opatija. Da, u sklopu festivala. I tu je svaka kuća, znači TV, Slovenija, Hrvatska, Bosna, ne znam, Srbija, svako je slao svog predstavnika i nas je poslao Novi Sad, znači radio televizija Novi Sad. Ja znam da je to bilo jer su objavljene su biti te 3
ploče Rock Veće Opatija, koje su pratile onda ploče Opatijskog festivala, ali ima i to veće slobodnih formi, gdje su biti bile šansone, recimo na taj dži, nekakve kao kantautorski nekakav pristup. Ne, ali i to nam je bio, mi smo bili klinci, ja ne znam, To je 79. 79. Da. Otišli tamo stvarno ko vanzemaljci, našli se... Interesantna stvar koju sam htio reći, znači ovaj nastavak priče o biti o tome koliko ste bili ludi i posvećeni cijeloj priči. I mislim da ste u intervju rekao da naravno u tim 70-ima imali ste i ograničene radna sredstva i radne uvjete s kojima ste radili, znači bilo je snalaženje i iskoristi najbolje onog što imaš. Pa ne znam, kako je to bilo? U suštini, mi smo imali kao grupa jednu srećnu okolnost, jer je Boris imao razglas, imao pojačala kod kuće, tako da smo u tom smislu tehnički bili, ja sam vukao samo gitaru, Dujan nije morao ništa, je tamo držao klavir, tako da je ta priča bila povoljna u tom smislu, jako važna, i prostoriju, sobu jedno je on izolovao i onda smo imali gde da radimo i uslove. To je jedan deo priče. Drugo, to što smo mi vežbali, ti snimci o kojima pričamo, koji su nešto što je ostalo, su zapravo nastali tako što smo mi dobili 4-časovni termin u Radio Novom Sadu, od kojega smo izgubili 3,5 sata na nameštanje zvuka, gde si imao tonca koji je sedeo za miksetom i čitao novine dok mi to sve tu nešto radimo, nameštamo bubanj, nameštamo mikrofone. Imao si drugog njegovog pomoćnika koji je išao i razvlačio kablove u slow motionu i zviždao Hej Sloveniji. Što je on zviždao Hej Sloveniji, ja se jako dobro toga sećam. Znači, on zviždi himnu ondašnje Jugoslavije, razvlači kablove. Od nas otpada. I dok mi nismo namestili zvuk, ali u suštini, u tih preostalih pola sata, mi smo svake pesme izvukli po 1 ili 2 dobra tejka. Znači, to je bilo jedna zadnja. Bili smo uvežbani, tu je poenta. Uvežbani, zato to i zvuči tako, jer mnoge grupe su ušle u studio, a nespremne, dobiješ 4 sata dok ne namestiš zvuk, dok ne kreneš, ako nisi ozbiljno vežbao, ozbiljno u tome, nema ništa snimka. Ideja je bila da snimite LP. Da, koliko je bilo? Ali sad, ja ću sad samo napraviti jednu ovdje digresiju. Ja znam da je jedanput tako bilo, ali ono gde je nama i meni, da kažem, prekipelo, nije tada kad smo mi imali tako uslov, nego kad su oni rekli imate neograničeno vreme. U jednom trenutku mi smo tu kao dostigli nešto smo se etablirali. Sad, ne znam... Kad su nas poslali, kad smo se vratili iz Opatije, su rekli, red bi bio da se snimi nešto, da ostane kao trajni zapis, jer svaka kuća je imala nešto što je uzimala da ostane kao u arhivi, da. I onda su nam rekli kao, ok, evo, možete možda jednu stvar, ili ne znam. Tako nešto. Jer u stvari znam, to što se tiče snimanja, to je, da kažem, jedan meni jako značajan moment u toj celoj stvari, je to što smo mi u jednom trenutku, znači, uglavnom se to tako dobijalo nekoliko sati i to tako je na pokretnoj traci. Međutim, u jednom trenutku smo, mi kao nešto pokazali da zaslužujemo neki bolji tretman. Možda smo nekog i znali tamo, pa je to malo još pogurao, kao što je to na ovim prostorima uobičajeno je tako, ali u ovom smislu, da kažem, nije to neprincipijelno, što smo dobili baš kao neke ekstra dobre uslove, sad ćemo to, sad će biti mak, sad ćemo, svi ćemo, da. I sad će, I onda je to stvarno rađeno pedantno i za dovoljno vremena i oni su tamo se potrudili i tako dalje. I to je tamo na tim monitorima, oni su imali tu fantastičnu opremu, ludilo, to je... Tano je Beckingham. Da. I to je tamo stvarno zvučalo impresivno. Međutim, kad smo mi to doneli kući, to nije ni bilo ni blizu... Evo ga, već je nervozno. Ja mislim kakav je bio onda. To je bilo potpuno razočarenje. Ali za sve nas. Mi smo stvarno bili očajni, zato što kao sad dobili smo
I učinilo nam se tamo kad smo slušali da je sve bilo perfektno, evo, konačno neki snimak, i kad smo došli slušali kod njega, kod mene, kod Borisa. I naravno, mi smo to poredili sa svetskom produkcijom, jer to nije bila muzika sa tekstom koja je, da kažem, bila samerena sa nekim standardima na ovim prostorima, pa kao sad, jel, da je to naša neka... Mi smo hteli da eto, to što radimo bude po tim nekim standardima te muzike koje smo mi slušali tada. Tad su, ne znam, bili Chick Corea, ne znam, Weather Report, ne znam pojma ko je sve tamo u to vreme. I to su bili svetski snimci. I sad, ne sviramo mi baš svetske, ali ne sviramo mi tako loše, a to tako zvuči. Da je tolika razlika u kvalitetu. I onda, i to je bio jedan moment, da kažem, to je ono via negativa. Mislim, kad u stvari neko loše iskustvo deluje inspirativno. I tu smo se mi onda dogovorili da očito, kao što smo i naučili sami i sve smo sami, daj da mi napravimo svoj studio. I sad to je neki razlog, ja pretpostavljam zašto smo mi zaboravili na ove snimke, zato što mi smo tim snimcima bili frustrirani sa tehničke strane, mislim. Da, mi smo potisnuli, to uopšte nije postalo. A bilo je obavezno da se zavede, zašto su termini bili, čim je termin izdat, mora da postoji produkt koji je napravljen, kakav god on bio. Znači, to je zavedeno, ali mi to uopšte nismo pitali za to, evo, koliko je godina prošlo, to je... Puno. 50 godina. Biće malo. Strašno. Da, i mislim, i mi smo, sad ne znam ko je sve učestvovao, nas dvojica smo finansirali, ne znam, Ivica i šta je znam, da. Mi smo napravili svoj studio koji se isto tako zvao Meta Sound studio. Meta Sound, da. To je bilo, oprosti, to je bilo, što sam pročitao u intervju, jedan od rijetkih u biti privatnih studija. To je bio prvi privatni studio. U Vojvodini, treći, četvrti u onoj Jugoslaviji. Bio je u Zagrebu Truli Sound, bio je druga Maca u Beogradu, što je Enzo Lesić držao, Marijan Podbevšek u Ljubljani, i tu nisam siguran da li je u Splitu bio Nenada Vilovića studio. Tetrapak, kako se zove? Mislim da je Nenad Vilović, Ćale mu bio admiral u to doba, pa se mogo i studio neki napraviti. I onda u stvari, i onda dolazi da kaže to neko drugo poluvreme u vezi sa meta sekcijom, sa sudbinom toga, da mi sad kao imamo svoj studio i sad ćemo mi to, jel? To ste svi skupa ste radili na tom studiju i stvarali... To je bilo kod njega u kući. Zidali smo na divlje prostoriju kod mene u dvorištu. U dvorištu. Bila je neka nus prostorija koja je adaptirana za studiju. Tako da to je stvarno neki tako kompletan neki poduhvat, kao mi ćemo sad napraviti uslove za snimanje, pošto to već ne postoji na tom nivou na koji mi to želimo. I onda se to desilo da mi ni u jednom trenutku više nismo mogli da se skupimo, naš četvorica. Dobro, ja sam tada otišao u Beč i onda je sve to otišlo u drugu. Bio je problem sa bubnjarem. Čekaj, kojim godinama to pričam? 79. Ja sam 79 otišao u školu. Ali ono što sam se setio kad smo pravili, pošto smo i to sve da bi uštedeli, nije bilo dovoljno para, ja se sećam da sam ja postavljao tervol, koji je izolacioni materijal, na krovnu konstrukciju, i pošto kao staklena gula je opasna, onda sam našao masku za ronjenje, imao sam masku za ronjenje sa onim za disanje, na kojoj sam ugurao ovu gazu i onda sam ugurali tervol od gore. Znači, to je bila stvarno odiseja, bilo je predivno vreme, mislim, ali, kako kažem, svi smo bili u tome negde i svi smo za to radili. Ali to je bio već kraj. Mislim da je vrhunac svega čitave priče Meta sekcije bio tih par koncerta, nije bilo mnogo. Ali u naši najjači koncerti su bili u Mađarskoj. Mađarska je bila za nas u stvari prava zemlja za realizaciju onog što smo radili. Pošto smo imali stvarno neku filozofiju potpuno drugačiju i to je bio miks, što kaže Boris, bilo je mešavina Weather Reporta, nekih etno motiva, jer Boris je prvi uveo etno motive neke u tu muziku koju smo svirali, primjer sa Maroka, to je bio potpuni miks, ali je stvarno bio neki naš izraz. I to je u Mađarskoj bilo primljeno neverovatno, mi smo imali koncert u Nađ Kanježi, mislim da smo svirali,
gde je posle koncerta došla grupa, ekipa od njih 20-ak ljudi, rekli su, da li biste vi nama napravili još jedan koncert? Gde da sviramo ono kao završeno je u Mađarskoj, posle 10 se gase svetla, nema ništa. Znači, Kanjiža je malo mesto. Kaže, ne, mi smo našli neki hangar, nemam pojma šta je, i kao mi ćemo da vam odnesemo instrumente. Znači, oni su nosili 2 kilometra Fender klavir, twin pojačalo, ozvučenje, bubanj, komplet, sve su odneli tamo i mi smo tamo svirali još jedan koncert. Znači, bili ste i Strava, to je... Ne, ima jedna stvar, to je jako važno. Oni su, kao i uvek, imali sjajnih muzičara. Znači, mi kad pričamo o Mađarima, onda možemo i o ozbiljnim muzičarima da pričamo. Međutim, kod njih je džez bio jako tradicionalan. Oni su svirali taj neki bebop, nešto tradicionalno, nešto što je pripadalo 50. godinama, a mi pričamo o kraju 70. I kada smo se mi pojavili da tamo sviramo, mi smo njima bili ultra interesantni, jer je to nešto novo, nešto što je samereno vremenu u kom oni žive, pogotovo ti mlađi ljudi koji nije zanimao neki Sačmo ili neki Malj srani sa Charlie Parkerom i tako dalje. Tako da je taj deo bio jako bitan. I mi smo svirali u više navrata, ne samo u meta sekciji, već smo i dve imali neku grupu i tako dalje, i još u nekim kombinacijama sa Vojom i tako dalje, ali to je sve uvek bilo taj neki moderniji džez u kombinaciji sa rokom, i to je tamo prolazilo jako dobro. Jer dokaz koliko je meta sekcija, pošto je potpuno nerealno, ja ne znam da li smo imali 3 ili 4 nastupa u Mađarskoj. Ja kad sam se vratio sa školovanja iz Beča, bio sam 4 godine klavirista, Big Banda radio televizije Novi Sad, i posle sam dirigovao još 4 godine, ali to dok sam bio klavirista, dirigent je bio Rudolf Tomšić iz Budimpešte, trubače. I on je putovao svaki petak, išao za Peštu i u ponedeljak dolazio na posao. I bio 5 dana ovde. I par puta je pitao, jer imate bilo šta od meta sekcije, pošto mene stalno mađarski carinik pita na izlazu, jer ti ideš u Novi Sad, ajde nađi ploču meta sekcije, jer možda nabaviš ploču meta sekcije, što je bilo potpuno nerealno. Posle 3 koncerta i 0 izdanja, mi nismo nikakav materijal, znači to je samo bukvalno od toga što smo odsvirali tih par koncerta. Potpuno je nesuvisla priča i to stvarno se desilo, da je on mene pitao kao, carinik me pita kao za meta sekciju, kao ja znam da je to postojao bend, a to je bila 85. 6. recimo, eto. Znači to je bilo posle 7-8 godine. Pritom je mađarski carinik mitsko biće i ne smeš mu prići neozbiljno. Svaki mađarski carinik je bog na tom mestu. Zanimljivo. Vratio bi se još poslije malo na Meta Sound Studio, jer mislim da ima interesantnih još priča iza toga, ali bi rekao da ste vi, Novosađani, tu, znači napravili preludi band, taj Meta sekciju, svirali ste ozbiljan jazz rock u tom periodu, nastupali ste, trenirali ste cijelo vrijeme da budete što bolji, da iznesete te svoje autorske ideje van zapravo. Ali, mislim, Novi Sad ima bogatu muzičku tradiciju. Naravno, ne smemo zaboraviti Mitra Subotića Subu, koji je svetski, Tako je, Suba, a da recimo za neku našu ovu ekipu sa sakupljača ploča, prvo ime na koje meni pada na pamet je Angelo Vlatković i Bogdan Dimitrijević. James, sa kojim sam ja svirao u Big Bandu kad sam došao iz... Recimo, evo sad naš prijatelj Leo Heckman, DJ Degree, je napravio kompilaciju za Everland label Jugoton Bossa Nova. I tu se nalazi ono što mi sakupljače zovemo svetim gralom Jugo Bossa Nove, a to je ansambl Bogdana Dimitrijevića, EP Bossa Nova. I evo, sad prva stvar u Novom Sadu, on mi je rekao, pa pita ih nešto za Bogdana i tu ekipu, on govori, evo, ova stvar Borkinjo, kako je Triva ovdje odsvirao, nema niko ko može tako bosu odsvirati. Ali ti si u intervjuu spomenuo Trivu da se... Jeste, Triva je bio u kombinaciji sa gitaristom koji je Voja Brković, koji je isto u Beču završio akademiju, ali i ostao tamo. Pa je u toj nekoj prvoj postavi tog nekog njegovog kvinteta koji je on napravio posle 2. 3. godine akademije, sam svirao ja, ali svirao i Triva, tako da sam ja prvi put zapravo sa Trivom svirao, to je bilo neka 76. recimo i tako dalje, to je bilo... I Triva je bio bubnjar koji je onako imao, on je bio jako naslušan muzike. To je jedan deo koji je jako bitan, jer mislim da, pogotovo u tim vremenima, je najveći problem bio nabaviti neke ploče, biti naslušan. Danas možeš šta hoćeš. Onda to nije bilo, onda su se ploče naručivale ili ih neko donese, pa mu daš mu novac, on ide u London, onda on kupuje za tebe te ploče, pa ih vuče i tako dalje. Tako to je sve bilo mnogo komplikovanije, pa su zato ljudi bili manje naslušani, a Triva je svašta
znao. Znači, prvi put, 76. godine, evo primjera, mi smo bili oduševljeni s Pet Metinijem. Prvi put smo ga čuli, onda i mi smo mogli sebi dođemo kako to zvuči i tako dalje. On rekao, pa da, ovo liči to je na Wes Montgomerya. Odmah je prepoznao. Pritom se Metini kune u Wes Montgomerya. Znači, čovjek koji je strašno znao i onda je u svemu tome i sa tim svojim ukusnim sviranjem znao da oplemeni tu kompletnu celu priču. Kako pamtite tu scenu iz tog perioda, znači možda čak i prije nego što je nastala metasekcija, šta se događalo u gradu, kako je to izgledalo, šta je utjecalo na vas? Pa ja mislim da je Novi Sad bio specifičan iz prostog razloga što su iz čitave godine dolazili ljudi na studije. Liman je bio prvi deo grada koji je bio ta neka, kako kažem, ljudi koji su došli, koji su završili fakultete, koji su se naselili i jednostavno napravljena je neka scena koja je definitivno bila drugačija, jaka i ono što je za to vreme bilo bitno, bilo je otvoreno i sve je bilo moguće. Postojala je, to je sada kulturni centar Novog Sada, to je bila tribina mladih. Oni su imali otvorenu, to je stvarno bilo za mlade otvoreno, radili su se sešnovi, ali si mogao da napraviš bend i da sviraš tamo koncert. To je bila koncertna sala. Bio je, kako se zove, studentski klub, gde su svake godine bio kao džez prostor gde je mogo da se, ali džez, mislim, pod znacima na tu se svašta sviralo, svašta je bilo. U to vreme je nastao Dani džeza u Novom Sadu, je bio festival koji je bio potpuno drugačiji. Ovo što je Boris rekao, to je bio ukus više ECM-a nego klasičnog džeza. Znači, tu je dolazio, ja se sećam, Irži Stivin, flautista, iz Slovačke, mislim, malo poznat ovako, ali on je 3-4 godine za redom dolazio sa različitim ekipama, bilo je stvarno fenomenalno i drugačije od svega što je bilo u okruženju. Jednostavno, u to vreme Novi Sad je bio stvarno neka Atina i u stvari neki eksperimentalni grad gde je svašta moglo, evo kažem, tu je nastao Suba, mi smo ludaci se našli da radimo nešto svoje i imalo je priču, jednostavno mi smo i kad smo svirali i u studiju M i ne znam da god smo nastupali, bilo je, ne možda kažemo, bilo je posećeno. Mislim, daleko od toga da je to bilo, naravno da nije moglo da bude hit i da nije bilo komercijalno, ali je imalo svoju publiku i Novi Sad je tada imao publiku. Nabavili smo neke snimke nekog live nastupa koje su nažalost u lošem stanju. Da, to je bilo u studiju M. To je bilo u studiju M. To je studiju M, da. A iz tog perioda, recimo, da li je bila neka, da li ste se družili sa nekom drugom ekipom koja je isto svirala nekakav jazz, rock, jazz, funk iz Jugoslavije, recimo spominjali smo neke bendove prije, neke ljude koje ste susreli na Rock Veče Opatija ili tako, s kim, da li ste s nekim bili u vezi, surađivali skupa u tom periodu? Pa sarađivali nismo, ali smo se upoznali, znali smo tu, jer... Na Subotičkom festivalu. Da, Subotički festival je bio isto, to je omladinski festival Subotički koji je stvarno dovodio isto iz cele bivše Jugoslavije. Tu je bilo Veče slobodne forme, gde smo isto nastupali, i tu je bilo različitih bendova, iz čitave Juge, ali mislim, tada je bilo teško, ne možeš sarađivati sa nekim iz Slovenije, jer to podrazumelo nerealan budžet koji mi tada nismo mogli sebi priuštiti jednostavno i nije bilo, kako kažem, razloga zašto bi, mislim... Ko vam je baš bio onako bomba, tada? Da li Lebi Sol, da li Sončna pot, da li što vam je bilo ono... Pa mi smo oduševili Sončna pot, Sončna pot, definitivno u Opatiji. Mislim, ja mislim da i Boris isto... Bilo je to, bio dobar split kvintet. To oni su bili te iste godine kad smo mi svirali na Subotičkom festivalu. Da, jest. Imali su jedan onako dobar zvuk i saksofonista je bio dobar, sećam se. I klavirista, sećam se. Da, znači ekipa je bila iz Splita, znači Dalmoši su se skupili i to je vrlo lepo zvučalo. I recimo njih sam zapamtio kao nešto što je bilo dobro. Ali tada nije bila objedinjena scena, mislim, jednostavno nije bilo interneta, nisi mogao to razmenjivati, i eto, to je bila igra slučaja da smo bili u Opatiji, da smo to doživeli. Ok, Subotica je bila bliže i tu smo imali više, ja mislim da smo 2 godine ili 2 put smo bili, da. A koja je to bila fora da vas uopće pozovu na tu Opatiju? Na koji način se dolazilo tamo? Pa neko, to su, svaki TV centar je slao svog predstavnika. Okej. I mi smo bili predstavnici radio televizije Novi Sad.
Dobro, i Novi Sad, još sam htio reći, pa u pitanju muzičkog nekog nasljeđa, Big Band Novi Sad je isto bio poznat u Jugoslaviji kao ozbiljan. To sam htio da kažem, ja sam, kada smo počeli s Meta sekcijom, gospodin Eberst, koji je napravio muzičku produkciju radio televizije Novi Sad, je me pozvao da dođem da sviram u Big Bandu novskom. I tada sam i svirao sa Bogdanom Dimitrijevićem, on je vodio liniju saksofona, on je svirao tenor saksofon i bio je vođa linije, i tu je svirao naravno Petrović Triva, svirao je Petar Bahun, svirao gitaru, to je ta ekipa ja sam zamenjivao Josipa Lorbeka, koji je imao, ne znam, neku pauzu, imao neku problema sa zdravljem, tako da sam ja njega zamenio na 10 meseci, mislim da sam imao ugovor u to vreme. I Big Band je stvarno radio isto neku ok, i komercijalnu muziku, ali je bilo dosta alternative i mogao si pisati svašta. Ja sam u stvari tu, kad sam se vratio iz Beča, imao mogućnost da eksperimentišem sa Big Bandom, što niko ko je završio akademiju, retko ko ima mogućnost da napiše nešto i da čuje kako to stvarno realno zvuči, da ceo Big Band zasvira, pa vidiš kako si složio glasove, šta si napravio, šta si uradio, tako da sve je to bio taj period, neko zlatno doba muzike ovih prostora, po meni. I tu se, znači, iz tog bogatog nasljeđa i cijele te priče se rađa meta sekcija i rađa se meta sound. I sad meta sound postaje, koliko sam shvatio iz Cakijevog intervjua, kao nekakva oaza gdje ljudi mogu doći potražiti svoj zvuk. Da li je to bila takva priča jer tamo, ko je sve snimao tamo i zašto su vam ljudi točno dolazili? Pa to je bio prvi privatni studio, u tom smislu mogao je da dođe svako, mislim, mi smo, ne znam, prijateljima to radili ovako. Pekinška patka tamo snimala. Tako je, prvi album. Sad ja se ne sjećam sve ko je snimao, ali dosta je to, mislim... Da li ste Fly by Yacht sa Rock Veće snimili tada u tom studiju? To je u Radio Novom Sadu. Radio Novom Sadu. Mi smo čitav taj talas. Kada smo napravili studije, pravili smo ga za sebe i kao pa ćemo i snimati da on sebe negde održava, finansijski. Međutim, na kraju je to mnogo više preraslo u to jer je bila navala i pritisak. Svi su bežali od radija jer tamo nisu dobili dobre snimke. Pa jest. Mislim, Jeste teško bilo je bilo džabe, dobiti termin, a i kad ga dobiješ, onda nisi zadovoljan sa tretmanom i ne možeš ovde, ipak si mogao dođeš i da eksperimentiš, imaš vremena. Ovde je bio čovek koji je ipak mnogo više bio generacijski. On je sin Angela Vlatkovića, pomenutog, Ivica. I onda je on, pošto je bio naslušao muzike toga vremena svojih vršnjaka, onda je njemu bilo mnogo lakše da objasne šta oni hoće. Pa se onda u studiju i taj neki kvalitet ili bar profil snimka je bio mnogo bliži onoma što su oni čuli u svojim ušima pre nego što su ulazili u studio, šta su hteli. Tako da je u tom smislu studio imao jednu važnu ulogu po meni tamo, znači tamo od kraja 79. 80. 81. 2. 3. Taj čuveni kao novosadski talas, tu je bilo gomila tih nekih grupa ovakvih onakvih, da sad ne nabrajamo sve, Lune i šta ja znam. Sve te grupe su manje više prošle kroz naš studio, napravili neke snimke, pa su onda sa tim snimcima mogli da idu, da ih ponude nekom, da ih puste na nekoj radio stanici, pa su onda dobili neku vrstu promocije. To je bila važna funkcija Meta Sound studija, na koju nismo računali. Još si bio spominjao i nešto da je na koji ste način dolazili sve do opreme za taj studio i to je bilo snalaženje, niste imali študera kao na radiju, nego ste s taskamom snimali. Pa Borise, ti si kupovao prvu opremu. U London da si bio, išao i donosio nešto, tako? U Jugoslaviji opšte sve što je nekako bilo iznad standarda, bilo problematično. Mislim, to je tačno. U okvirima standarda, ljudi koji su živjeli u okvirima standarda su sigurno živjeli u Jugoslaviji bolje nego što danas žive. Ali je bio problem taj kad neko hoće preko toga, onda su tu razni problemi, od finansijskih do nekih čisto administrativnih. Recimo, bilo je zabranjeno uvoziti
tu opremu za snimanje, zato što se to smatralo da to nije nešto za ličnu upotrebu, nego da se pravi nekakav posao, a to tada Nije moglo. to nije Nije bilo dozvoljeno, primereno. nije bilo pa nije bilo po zakonu, mislim, to su bili takvi zakoni rigidni. Međutim, ono što je u toj Jugoslaviji bilo dobro i tako postavljeno, što je to sve bilo prilično mekano i što je nekako tu čovjek uvek mogao nekim krivinašenjem da ipak to realizuje. Tako da mi smo se dovijali naravno na razne načine kako da to prevaziđemo, te probleme, ali nije to bilo tako sve čvrsto i... Da, mislim, tako da s te strane smo mi ipak imali nekakav prostor za to neko naše vrlo specifično bavljenje muzikom, a da ne govorimo o toj bivšoj Jugoslaviji kao nekom kulturnom kontekstu samo loše, ja mogu da tvrdim da kultura u Jugoslaviji, bez obzira na te razne birokratske, administrativne i druge teškoće sa kojima se suočavala kulturna produkcija koja nije po JUS-u, to je bio jedan prostor, pre svega ta država kao zemlja tih naroda, svih na ovom prostoru. Drugo, jedan sistem koji, to je nešto što mi nismo tada bili svesni, jer što sam ja posle, sam puno nastupao na zapadu i upoznavao puno ljudi, da kažem, koji se bave nečim kao ja i tako, koji su umetnici, da smo mi u stvari živjeli u jednom svetu koji je bio lišen tog presinga, te opresije kapitalističke, koji stavlja upravo te neke materijalne parametre života u centar i koji samim tim otvara nekakve prostore da se ljudi bave sobom. I ja sam posle u stvari tek shvatio upravo to ovo što Duje kaže, da smo mi vežbali 2 godine. To na zapadu nije moguće. Ni tada nije bilo moguće. Prosto, jeste, oni su imali više novca, pa su te produkcije, pa ne znam ovo, ali jako je to velika stvar bila da smo mi mogli da se bavimo sobom, da smo imali vremena, da nismo bili pod tim opterećenjem da se to mora prodati, da se mora ući u nekakvo tržište. Pa mi čak nismo imali opterećenje da se mora svirati. Mi smo to radili zbog sebe. Pa zaboravili ste na snimke, ljudi, da ih imate. Da, ali mi smo Nama bilo lepo. To je bilo zbog nas, stvarno. Sebično i zbog nas. Mi smo se tamo družili, to nam je bio deo života. To je bukvalno Jeste imali neku ekipu koja vas je pratila, brijala s vama? Pa evo recimo Suba je bio na mnogim probama našim sedeo i slušao, dolazio, on je mlađi nešto od nas. Suba je onako da se malo našalim, mislim, mi smo bili jako dobri prijatelji. Suba nije dobro umeo da svira, recimo. Da, nije bio tako da, recimo, on nije bio za tu muziku nešto disponiran, pa je onda razvio u stvari neke druge sposobnosti i on je prvi koji je počeo se baviti elektronikom i tako dalje. Ja sam su radio par tih nekih projekata primenjene muzike, on je to odlično sa tim sintisajzerima. Konceptualizam i to sve, on je prvi to počeo da razvije ovde ozbiljno, ako baš se bavio tim. Fenomen. Ali to je zaista nešto što je definitivno prednost. Mislim da sad ljudi počinju da se opasuljuju sa teritorije bivše Jugoslavije. Šta je Jugoslavija? Mislim, svako iz neke svoje, naravno, vizure, neko se seća lepih letovanja, neko... Ali, hoću da kažem,
socijalizam, taj jugoslovenski socijalizam je imao puno svojih mana u smislu te ekonomske, da kažem, nedinamičnosti, neefikasnosti, šta ja znam. Ali s druge strane je ljude obezbeđivao... Rasteretio tog presinga ono materijal. Da. Bukvalno. Bili smo To je ogromna stvar, za kulturu je to ogromna stvar. Ali ne samo mi, izvini, nego čitavo okruženje, jer to je bio je korzo, izlazilo se u grad i mi završimo probu i idemo u grad. I sad tamo je čitava ekipa koja nema materijalnih nekih problematika i ne znam ni nego se družiš, cezaš, pričaš, ideš, filozofiraš do ujutru, Smanjeni stres opstanka. Totalno, ali totalno isključen stres. Ovo me podsjeća sad, jer ja sad živim 6 godina u Finskoj. Ne znam ako znate, iz godine u godinu Finsku proglašavaju za zemlju najsretnijih ljudi. Ali ja baš mislim da je to zbog toga što je tamo isto smanjen stres opstanka. Uopšte nordijske zemlje su, još pre sad ovih kriza koje imaju sa migrantima i sve ostalo, te zemlje su imale tu vrstu socijalne pravde, da tako kažem, pogotovo te priče o Švedskoj, Finskoj i tako dalje. I taj njihov standard je omogućavao da se... Zato je i bilo mnogo toga što je dolazilo iz, recimo, Švedske, muzičara, Norveške, tih zemalja, sjajnih, pa i iz Finske. Pa sad je finska muzička scena, pogotovo alternativna, cvjeta, nevjerojatno. Ali kažem, to je neko vreme koje je to što Boris kaže, to je apsolutno tačno, jer na neki volšeban način je to, mi smo mogli da funkcionišemo, da znači nije bilo presije, moramo da sviramo, da zaradimo, moramo ovo, moramo ono. Znači ti 2 godine sviraš, kreiraš, praviš nove pesme, prepravljaš ono što si ranije svirao, ispravljamo jedni druge, menjamo, znači u nekom smislu rastemo i u zanatskom tom samog, kako bih rekao, sviračkom smislu, ali rastemo i u smislu ukusa. 2 godine, bez ikakvih problema. I to nije bilo u suštini uopšte neki koncept, sad idemo da vežbamo, idemo sad nešto da radimo, ne znam, namenski, sad ćemo ovo, sad, ne, nego se skupimo i to je bukvalno druženje, muziciranje, ali uvek dogovorimo, sad ajde probamo ovu stvar, ajde sad ne znam, ajde ovde promenimo ovo, ajde ovo da promenimo, ajde ovako. To sam htio pitati, ko je od vas dolazio sa idejama, kako se to razvijalo? Pa uglavnom je Boris i ja smo radili neke osnovne teme, ali naravno da smo svi učestvovali u tome, naravno da je Sekula Siniša radio svoje deonice za bubanj, mislim, mi smo bili klinci, svako imao svoju viziju i vizuru, kako bi to trebalo na kraju da izgleda, ali uvek je bio šlagvort neki, on donese temu, ili ja donesem temu, evo ovako, i to je taj deo, to je forma, ajmo da vidimo šta sad, sad on napravi prelaz, kaže, napravit ćemo sada 2 takta, pa ovdje sad idemo, ne znam, free deo, sad idemo, ne znam, ovako, onako, naravno, Caki smisli neku temu, kontrapunkt i tako, na tome, i sve smo tu na tom mestu, kod njega u stanu smo to sve pravili i sve nastajalo tu, znači, niko od nas nije bio takav muzičar da mogu da napiše, sad napišemo, to sad se napiše aranžman i sad imaš ovo i to je tako. Ne, ovde dođe 6 taktova, 8 taktova fraza, 12 taktova fraza i sad to razrađujem, ali svi zajedno. Ne možemo poreći da je Meta sekcija imala funky zvuk malo. I to je imalo. Da li ste brijali u to vreme na funk, da li se to slušalo na žurkama, da li je, otkud dolazi taj utjecaj? Mi nismo bili u tome, mislim, svako od nas je slušao neku, mislim, Caki i ja smo bili bliže u tome što smo slušali više tu neku američku muziku, Boris opet imao svoju, i to je bilo, zato jeste bilo toliko drugačije. Jeste, to je bilo to. Mi smo više slušali to nešto, ne znam, Korea, Electric Band, ne znam, Hancock... Weather Report, to su bile te neke grupe koje su nam bile... To su bile te godine, kad su to bile hit ploče za to vreme, ali ono što je super, što nismo bili izdvojeni iz toga, mi smo to svirali, ali to se slušalo, to je ta čitava ekipa naša, ljudi su slušali Bensona, slušali su, ne znam, Weather Report, ljudi su znali to i pratili su. Da se vratimo na priču o Jugoslaviji, mislim, pričamo o svim ovim stranim muzičarima, zna se ona priča da je u ranim godinama Jugoslavije jazz bio onako na ivici ilegale i nije se to smjelo raditi, da bi se vrlo brzo pretvorilo u to da se u Jugoslaviji rade prepjevi, kaveri stranih pjesama.
Pa je i jazz vrlo brzo ušao, znači kasnih 50-ima pričamo u biti, ako recimo pričamo o Ella Fitzgerald, objavljuje Cry Me a River, ne znam, 61. Iste godine Ljiljana Petrović objavljuje Isplači mi reku suza. I sad vrlo brzo preuzima i cijeli taj nekakav jazz val, meksički val, i objavljivani su singlovi i Ray Charlesa tu i tako dalje, da bi došlo do toga da recimo početkom 70-ih jugoslavenska pop selekcija sa Popom Asanovićem ide na ono Berlin festival i tamo osvaja prvo mjesto. Znači, ipak je bio taj, kao ovo što si ti rekao, ne smije se, ali je ipak nekako mekano dozvoljeno da prođe i da postoji, da. Da. I postalo je, definitivno da je postalo. Da. U svakom smislu je taj socijalizam bio mek, kad se pogleda. Čak evo da uzmemo i u tom privrednom smislu. Znači, ljudi su imali neke svoje privatne zanatske radnje, pa su mogli da zaposle do 5 ljudi. To je opet nekakva priča malo jača od samog zanatskog u najžem smislu. Pa se onda i malo ima više, pa uvek je, znači sve se nekako meko dešavalo, što je u stvari bilo dobro, jer to je na neki način dozvolilo ljudima da dišu. Zemlje koje su bile pod Sovjetskim savezom, znači taj istočni lager, to tamo nije bilo. Apsolutno, mi to nismo ni znali, bolje da nismo ni znali onda. Ja jedino što sam znao kad prolazim kroz Mađarsku, mrkli mrak. Kraj 70-ih, početak 80-ih. Ti si stalno išao do Beča. Još nije bio autoput, ja sam išao, ne znam, kad se pređe Sekeš-Vehervar, Šolt, ne znam, Donaufeldvar, Sekeš-Vehervar, Đer, to je bilo ta neka tangenta pored Balatona, još nije postojao autoput, ovo je Subotica, Pešta, Beč. I to je bilo bukvalno, još su bile kasarne, ja sam vidio svaki put idu neka vozila. Oni ide prvo ruska kasarna, pa mađarska kasarna, pa ne znam što. Bilo je baš, ovo je bilo ipak drugačije i zahvaljujući tome ja mislim da je i ta neka i kulturna scena, ne samo muzička, nego uopšte kulturna scena bila na neki pravi način. Ma ne, i pozorište i sve je bilo mnogo slobodno. I bilo je stvarno, što kaže Boris, bilo je puno kreativnih momenata koji su stvarno bili na nivou neke Evrope i sveta, mislim. Ali što je najvažnije, nismo samo mi bili meta sekcija, nego je to bilo, to su ljudi slušali, to je ne meta sekciju kao meta sekciju, nego tu vrstu muzike, to se slušalo, to su naši vršnjaci. Bio je Studio M prostor u Radio Novom Sadu, fantastičan, koji ne znam šta će sad do kraja s tim biti, to možda i ti nešto znaš, ali nije ni bitno. U svakom slučaju to je imalo oko 400 mesta. To su razne grupe svirale, neke tako džezirske, nepoznate. Tihomir Popasanović, bilo puno, slušali, ispunjeno. Studio M se često punio. Zašto? Zato što su postavili ljudi koji su slušali takve razne muzike, pa su nešto čuli, aha, idemo da čujemo, da vidimo, i takvih je bilo u onom Novom Sadu. Interesantno mi je, ima jedan intervju koji sam pronašao iz Reportera iz 79. godine. Ja, to je ono, sa onim Zoom Reporterom, najbudala. Zoom Reporter, da. Jazz Meta piše i sad ne znam, tamo ima nekakvih senzacionalističkih možda stvari izvučenih iz konteksta, ali piše da vi ne vidite u biti da se neko nastavlja vaš put tada kao u Novom Sadu, pa me zanima da li pratite mnogu muzičku scenu, šta se događa, jer ipak, znači, vi ste ljudi koji su duboko ukorijenjeni ovdje u prostore, umjetnici ste već toliko godina, svirali ste i sa Đorđem Balaševićem, radite sa Big Bandom, ritualno ova muzika za filmove, pozorište. Kako vam se sad čini muzička scena, šta se događa? Ja ću samo u najkraćim crtama, ovde u ovoj kući je bio jazz klub 16 godina. I to je možda za mene najvažnija... Kako se zvao? Wills. Zato što mi je to bio projekat koji sam radio u Beču, Wheels Around the World, i koji je izdat za Act firmu u Hamburgu sa Štefanom Zaradićem. Hoću da kažem da je ovde prošlo nekih 30-ak, možda mlađih muzičara koji su ovde imali mogućnost da stasaju, da muziciraju, da Boris je nastupao 1, 2, 3 puta isto sa svojim projektima kad napravi novi projekat. Tu je bilo kao neka eksperimentalna faza da vidi, kad su navežbali nešto, vidi kako to zvuči live. I ja sam to u šali često nazivao kao prvi privatni kulturni centar grada Novog Sada.
jer tu je bilo stvarno svega. Ja sam imao jedno veče sredom, je bilo 3 godine za redom, da mladi iz muzičke škole mogu tu da muziciraju, sreda je bilo njihovo veče, ali ne može da bude sešno i ono glupost, nego moraju da navežbaju 3 nove pesme svaki put. I onda mogu da nastupe, da sviraju. A hoću da kažem da je tu, od svih tih muzičara koji su kroz klub prošli, stvarno većina je ostala u muzici, aktivno se bavi i živi od toga i u svetu muzike su. Naravno da nije realno da postoji ta alternativna scena u tom obliku kao što je tada bilo, jer kao što je Boris rekao, ono da je i Caki, što smo se složili svi da je tada bilo drugo vreme, da je bilo rasterećeno tih nekog materijalnog momenta i nečeg što je bilo opterećujuće i što je nije dozvolilo jednostavno da ljudi mogu da se toliko vremena bave nečim i da eksperimentišu i da to rade. S druge strane, sad, kako se zove, informacije i sve ostalo je postalo toliko brzo i jednostavno da ti možda dobiješ svake note koje želiš, tutoriale za svaki instrument. Tako da se sve to ubrzalo, ali ono što je po meni problem je da ima sada neverovatan broj muzičara, ali nemaju gde da sviraju. I čak i kad imaju gde da sviraju, nemaju kome da sviraju. Jer je drastično prestalo interesovanje za bilo kakvu muziku. Ne pričamo sad o džezu i ne znam nije ovo. Na sreću sada vraća se polako, ne znam, pozorišne predstave, evo sad se opet puni pozorište i klasika ima svoj taj neki, ali dobro, i to je sad neki kako kažem, mali broj krug ljudi koji to prati i koji dolazi na koncerte. Ali, kažem, za mlade i za opšte tu neku novu generaciju nemaju kome, u stvari. Čak i kad imaju gde... isto okupljaju te mlade muzičare u svojim raznim postavama. I to je problem isti. Da nastavimo? Mislim, ovo što je Duja počeo, gde je muzika danas, to je veliki problem. Mi stvari živimo u kulturi vizualnih informacija i to je ono što je muziku u stvari kao samu za sebe na neki način marginalizovalo iz savremene kulture. Sadržaj zovu to, content. Ako nema vizualno zaljepljeno na sebe, onda to niko više ne želi ni pročitati ni pogledati, da. I to je prosto neki fakat. Ja recimo sam uvek bio sklon tome da povezujem muziku s nekim van muzičkim kontekstima. Često su moji koncerti izgledali kao pozorišne predstave i tako dalje i radio sam jako puno primenjene muzike za pozorište, film i tako dalje. Ali hoću kažem, meni to, ja to ne doživljam kao neki naročiti problem, ali tačno je da publici danas mora da se daje i neki vizuelni sadržaj da bi uopšte percipirala muziku i drugačije se prosto percipira muzika. Ja sa svojim sinom koji je sjajan mladi muzičar, često pričam na tu temu, on je onako malo deprimiran tim odsustvom publike, tim odsustvom interesovanja za muziku danas. Ali, mislim, to je nešto, mi to ne možemo promeniti, moramo da se adaptiramo u stvari i da kažem, dobro, to sad, da kažem, premašuje temu ovog razgovora, ali kad poredimo sad ovo vreme sa onim, tad se muzika slušala, bila je sama sebi dovoljna, a danas ona mora da bude deo nekog konteksta i dio višeg sadržaja, koji u najčešće slučajeva možda nešto čak i prodaje. Pa sad, to je... Mora biti prodaje uvek, bez toga nema više ničega. Ali interesantno mi je da smo sad ovu temu, htio sam navesti da vas pitam, jer mi sad živimo u trenutku kad se događa nekakva revolucija, nećemo reći industrijska revolucija, ali događa se i revolucija, ajmo reći, u intelektu, recimo distribuciji intelekta, gdje sad razvijamo umjetnu inteligenciju. Predviđeno za kroz par godina da ćemo imati opću umjetnu inteligenciju koja će moći rješavati bilo kakve probleme. Ne znam da li ste isprobali nove alate koji komponiraju muziku. Kakvo je vaše mišljenje o tome? Recimo,
Ne znam da li znate, na Spotify-u ima gomila nekakve generičke muzike koja je napravljena umjetnom inteligencijom i to su nekakve tvornice glazbe, nekakve chill out liste za rad, za čitanje, za učenje i tako dalje. I to su, znači, to je muzika koju nisu napravili ljudi, nego je napravio kompjuter. I postoje, znači, do YouTube je krcat takve muzike, takvih lista. Ljude uopće to se nadovezuje na to da ljude uopće ne interesira ono što slušaju, da istražuju ko je to napravio šta, a ovima ide niz dlaku da ne moraju platiti autorska prava nikome da se to tako nešto radi. Da li pratite što se događa sad u ovom trenutku i šta će to utjecati na muziku i gdje nas to vodi? Ajde prvi, da. Ajde ti. Ne, ja sam teo kažem da nedavno sam imao intervju da me tačno to pitanje bilo šta mislimo o veštačkoj inteligenciji. Pa, mislim da je nehumana i ja je se lično gadim, ali je to neminovnost koju ne može zaustaviti, to ne može da stane, jednostavno. To će ići dalje i to će postojati, to će biti. Govorimo o nekoj vrsti adaptacije, ovo što je Boris rekao i na to. A jeste, to je sad pitanje samo do kada ćemo mi još uvek moći da se napravi robot koji je isti kao ja, koji će ići umesto mene na koncert i ja ću da dobijem samo na nekoj listi koliko mi je income, koliko sam zaradio time što je moj robot odsvirao to kao što bi ja odsvirao, to je sad sledeći korak. Jer jedino što je sada definitivno ostalo je to živi nastupi. Znači, to je još uvek sada, mada postoje hologrami već sada i postoji, ne znam, to nešto da ne moraš da budeš prisutan, postoji. Možemo predvidjeti da će za koju godinu možda nekakva autentični izražaj, recimo kao što je free jazz, znači nekakva potpuna sloboda, da će to postati jedna jaka valuta. Ili recimo nekakva stand-up komedija, nešto što se ne može čisto iz računalnog programa izvaditi na brzinu. Ja mislim da ćemo mi dobiti, da tako kažem, možda 2 YouTube-a, 2 Spotify-a. Imaćemo onaj koji je digitalni i onaj koji je proizvodi ljudske. Analogni. Nazovimo ga analogni u tom smislu i da ćemo jednostavno i kroz ta autorska prava i kroz nešto, mi smo sad tek na početku. I kao što smo se čudili kako će oni, ne znam, YouTube već 20 godina distribuira svašta, kako sad? Sad su oni već rešili i ljudi mogu da naplate neka autorska prava na tom YouTube-u. Mislim da će tako biti i sa ovim sistemom, s tim što naravno ovo je prvi talas, pa je to, što kaže, prvi devojci njemu i devojka. Monstruozno je strašno zato što ako znaš da na pravi način konstruišeš pitanje, dobit ćeš apsolutno pesmu koja je kao da je peva Frank Sinatra i kao da je svirao najbolji njujorški big band i dobit ćeš šta hoćeš, sve moguće. I to je monstruozno. Za mene mislim je strašno, ali to je neminovno. To je sad već realno i postoji sad. Šta će se dešavati, teško je reći sada kako će, u kom pravcu će se to dalje razviti. Na sreću, kažem, još uvek možemo da živo nastupamo i da sviramo. Ali ima jedna interesantna stvar. Ljudi naprave tekst, pa onda opišu kompjuteru šta bi i kakva bi ta pesma trebala da izgleda i on kompjuter izbaci već neku pesmu, neku muziku, sve pratnja, pevanje, sve s tim tekstom i onda oni uzmu pa to skinu, modifikuju i to je njihova stvar. Znači, već su ljudi pronašli načine kako da iskoriste ali to je normalno, logičan nastav. Jer to je u suštini prava funkcija toga, to je alat. Da. To je alat u stvari, to nije kreacija, to je alat, ali vrhunski. I sad je to, evo, nekoga koristi kao alat. Pa da li to je evoluirao? To je na pravom cilju i kako bi mi to trebali koristiti, a to je upravo kao alat. Da. Ali to je počelo već ovim, kako se zove, Cubase-om, notatorom, kreatorom. Znači, program koji ti je omogućavao da ti ukucaš neke note i onda iscrtaš i ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, već tad si mogao da nije bila veštačka inteligencija, si modifikovao i pravio nešto što nisi unapred predvideo, ali si se igrao time i napravio neku muziku, pa posle, što kaže, modifikovao, napravio, prilagodio onome kako bi želeo da live odsviraš. Mislim, sve to ide dalje neverovatnom brzinom, znači sve se to eksponencijalno sad ubrzava, a kako će se završiti, ko zna, vidjet ćemo.
mislim, možda i nećemo, ali sigurno će nekako da bude. Ja duboko verujem u to da postoji istina u umetnosti, dakle da umetnost ne barata samo estetskim, nego da barata i etičkim i religijskim i duhovnim i dakle da veštačka inteligencija može rešavati neke umetničke stvaralačke postupke, simulirati neke stvaralačke postupke, ali da će to samo dovesti do toga, do još veće diferencijacije između onoga šta je istinsko u umetnosti od onoga šta je patvoreno, ono što je generičko, što je naučeno, što je reprodukcija. Dakle, kreacija će još više, ona će biti sve ređa i ređa, ali će se prepoznati i onaj ko ima čulo da je prepoznat, taj će uvek prepoznavati. Dakle, u tom smislu ljudski duh ne može ništa uništiti, kako nije ni holokaust, tako neće ni veštačka inteligencija, iako je opasnija od ovog prvog. Pa jeste što je rasprostranjeniji, zato što ima mnogo veći efekat i jednostavno neko ko je nova generacija, koja nije bio u situaciji da ima iskustvo sa ovim što Boris kaže, sa nečim što je napravljeno humano i ono, kako kažem, ljudski, duhovno i ima sve te sadržaje koje je on naveo, nego je čuo samo ovo, on neće znati da ovo postoji uopšte, a sve je veći broj ovih koji će koristiti ovo drugo, zato je to, slažem se apsolutno da je velika opasnost za budućnost. Da, i mislim to sad neki elementi koji, znači, nemoguće je zameniti žive nastupe i živu svirku veštačkom inteligencijom. Za sada, ja ne verujem u to, a ne verujem čak i u to zbog toga što mislim da za to treba jako mnogo, zbog toga što je to interakcija u sekundi na nekom nivou koji nije s ovog sveta, da tako kažem, znači neke emocije i nekakve vibracije koje ljudi sa bine osete iz publike, tako pa reaguju, pa se to onda vraća, napravi se jedan feedback. Ako to uspeju da naprave sa veštačkom inteligencijom, onda smo... Kapa dole. Onda smo izgubili. Da. Evo možda jedno najgeneričkije pitanje u ovom intervjuu do sad, ali da dovršimo intervju, htio bih vas pitati i sad vratili smo se toliko godina u prošlost, pričali smo i o budućnosti, ali gdje se vi vidite danas kad gledate svoj odnos prema muzici, što volite, što vas još uzbuđuje, kuda idete sa vašim glazbenim izričajem dalje? Ja sam se prešao to pa sam svirao i sviram gitaru, ne sviram više bas, na neke matrice, što je neka modernizacija, tako da mogu bez benda i da nastupam i tako dalje. Pratim šta se dešava moderno, žao mi je što nema novih nekih stvari koje mene negde uzbuđuju. Ima, mogu da kažem, dobrih ovakvih i onakvih stvari, ali nema tog, možda je to i do mene u neku ruku ili malo drugačije. Čovjek reaguje na neku umetnost, na neku muziku kad ima 20 godina i kada ima 67, koliko imam, jel? Tako da, mislim da to sad ide u nekom smeru, ja sam to pustio i uživam. Praktično uživam u svemu, prateći YouTube, nekim novim stvarima i u nekim starim, pronađe se na YouTube-u svega i svačega, najneverovatnijih stvari, da se ja iznenadim neki snimaka, čak tako koje nisam mislio da uopšte postoje, a postoje. Tako da, više sam okrenut u ovoj fazi, što je potpuno normalno nekom, kako bih rekao, individualnom bavljanju muzikom, nego nekom idejom da bi sad pravio neku grupu, da bih nešto sad dalje radio. Tu nemam ideju šta bih. Mogu da ovde ispričam jednu malu smešnu priču, možda bude. Naš drugar Firči je radio neke dobre stvari, pa je pravio recimo Milan Mladenović, pa je uradio jednu fantastičnu priču na neki njihov nastup, je zakačio potpuno nove matrice i nešto napravio na kompjuteru, fenomenalno, pa ga je našao Oliver Mandić. Pa su onda on i Oliver Mandić dogovorili da
završe tako neki album koji je Oliver Mandić 80-ih snimao, pa je onda tu svirali Chick Corea, ne znam, Herbie Hancock, on je onda imao novca pa je platio, oni na te... Da, Freddie Hubbard, znači, to su one široke trake, 24-kanalne, koje stoje već 30 godina. I onda su oni počeli da rade, da bi jedno jutro Oliver Mandić nazvao Fiče i rekao, vidi ovako, smislio sam novo ime za rock'n'roll u Srbiji. Na što je Fiči rekao, kako je, kaže, kome? Tu je jedna velika stvar, ja mislim, za sve nas ovde, jer sigurno da se jako suzio broj ljudi koji prate ovakvu neku muziku koju smo mi svirali, koju bismo dalje nešto radili. Da, okej, dobro, ja sam možda najviše u muzici, jer je Boris otišao više u film i neku drugu priču. Ja i dalje aktivno muzicijam, radim na radio televiziji Vojvodine sada i imamo par nekih muzika. Moj projekat kojim se najviše ponosim je koncert kod RTV Sata, gde sam uspeo da promovišem praktično sve mlade vokalne soliste ovde iz grada, iz okruženja, nekoliko orkestara iz Vojvodine, i to mi je cilj da još, pošto sam produžio, ja sam u penziji, ali i dalje sam produžio ugovor, radit ću još godinu dana i želja mi je da sada ispromovišem drugi krug muzičara i ekipa koja rade različitu muziku u sledećem ciklusu koji ću raditi u sledećoj godini. Ono što je Caki rekao jeste da se smanjio broj ljudi koji interesuje uopšte bilo kakva živa muzika. Ja imam tu sreću da, što bi Pecaroši rekli, hranio sam mesto dugi niz godine i sada tradicionalno imam pred kraj novembra, početkom decembra u Novotskoj sinagogi imam taj božićno-novogodišnji koncert, gde uvek ugađam sebi. Znači, to je nešto što se meni svira, što mi se radi i što želim. I onda imam dovoljno vremena da pripremim u toku godine i koncept i aranžmane i sve, i tu imam i gudačke orkestre i duvače i tako. Potpuno različite neke muzičke forme i formate kojima se bavim i mislim, zadovoljan sam, ne bi ništa menjao. Postoji taj krug ljudi koji prati to što radim i to je okej. Više nemam želju da nešto putujem, pošto sam se previše naputovao i dovoljno mi je toga, tako da mi je ovo sasvim zadovoljavajuće to što radim. Eto, to je to. Boća. Pa da, ja sam nekako poslednjih godina u tom nekom mom nastojanju da pronađem ono što je uvek nekako što je iza muzike, i u tom smislu zaista sam netipičan muzičar, došao do toga da mi nekako i sama muzika je postala preuska i da u stvari ono što me zanima više ne mogu samom muzikom da kažem. Tako da radio sam par nekih stvari, radio sam jedan album na tekstove svetskih pisaca, pesnika o muzici, o ljubavi, i to je tako jedan album songova, to je recimo što sam poslednjih godina radio, i još jedan ovako u jednom triju, otprilike onako kao što sam počinjao neke vrlo kontemplativne, tako intimne muzike, a u stvari već niz godina se bavim više filmom i film shvatam kao neku totalnu umetnost, ono što je Wagner svojedobno govorio za operu kao Gesamtkunstwerk, kao film je neki savremeni, da kažem, savremena neka totalna umetnost u kojoj može i slika i naracija i muzika da se spoje u neku priču. I prosto to što me zanima, takav medij mi više odgovara. Tako da sam snimao i nekoliko muzičkih filmova, imam nekih 4-5 muzičkih filmova, snimio sam jedan dokumentarac, taj For Sons and Piano, i sad radim na jednom koji mi je intimno ovako jako važan, gde se bavim istorijom svoje porodice sa majčine strane koji su u Drugom svetskom ratu
jako stradali i pokušavam da nekako radeći taj film osvestim tu priču tog nekog mog porekla, a bavim se i paralelno se bavim nekim proučavanjem lokalnog mentaliteta prostora u kojem živim, a to je Srem. I protagonisti u filma su ljudi koji nisu stari ispod 85 godina. Znači, od 85 do 99. Snimili smo posljednjeg živog sremskog partizana, koji ima 99 godina i koji zaista odiše nekom vitalnošću, potpuno neuporedivom, upravo obrnuto proporcionalno njegovim stravičnim iskustvima kroz koje je formatiran kao 17-godišnjak koji je uzeo mitraljez i krenuo u borbu za slobodom. Tu imam raznih motiva zašto to radim. Jedan je taj da sam veliki protivnik istorijskog revizionizma koji je ovde na delu od raspada Jugoslavije i koji je prosto stavio neke teme koje mene nisu nikad naročito interesovale, ali su mi suviše pokvarile život, pa ne mogu više da ih nekako stavljam po strani. Ja sam duboko ubeđen u to da ne možemo graditi neku kvalitetnu sadašnjost ako ne poznajemo svoju prošlost i ne cenimo je. Što u našem slučaju imamo čime da se ponosimo, a u stvari te najsvetije stranice naše istorije pljujemo i gazimo. I zato smo tu gde smo. A ako niste čuli, mi smo na ivici građanskog rata. Uvijek isto sranje, ja bih rekao. Na kraju se desi da je izgleda samo Josip Broz znao sa svom ovom ekipom sa ovih prostora. Ljudi, hvala vam na ovom jedinstvenom dokumentarnom trenutku. Hvala vama na interesovanju. Nadam se da ćete uskoro imati ploče u svojim rukama, da ćete ih slušati, uživati u tome. Otkrili ste mi puno detalja da mogu napisati nešto na toj ploči o vama i to je to. Hvala vam.